Dobro večer, ja sam Ivana Momčilović Odobašić, počinje Newsnight. U večerašnjoj emisiji gledat ćete ko je veliki šef koji se pominje u audio snimku razgovora Siniše Malog i Nebojše Šurlana. Da je glavni šef obećao neki pomoć za klubove koja sad ne može da se realizuje iz budžeta ili kako god. I da je tebe zadužio da obezbediš neku pomoć za Zvezdu. Eto, to je informacija koju ja imam. Na to nema veze. Znači, obezbedi, ja sam zadužen da obezbedim pomoć Zvezdu kada dođe do rekonstrukcije zapadne tribine. Održana pripremna sednica Ustavnog suda povodom zahteva koalicije Srbije protiv nasilja za poništavanje izbora održanih u decembru. Suštinski Ustavni sud nema razvijenu praksu kada su u pitanju izborni sporovi i sam zakon kaže da će se izbori ponoviti u roku od 10 dana nakon što ta odluka bude doneta. Ako ona i bude doneta... Nedeljnik Radar je objavio transkript razgovora ministra finansija Siniše Malog i Nebojše Šurlana, tadašnjeg direktora građevinske direkcije Srbije, a aktuelnog direktora infrastruktura železnice, iz kog se čuje da država izvanično novcem iz budžeta, ali i skriveno preko javnih preduzeća i ustanova čiji rad kontroliše, finansira ne samo sportske klubove, već i navijačke grupe. Slušamo. Alo. E, dobar dan. Radi. Evo me kod Saške na sastanku neko. Samo jedno kratko pitanje. Aha. Se zvao Terzić iz Zvezde. Dobro. I obično nešto će pomogu neka građanica firma samo na stanu da radi nešto neko. Jel mogu da dođem kod tebe ili ćemo na telefon? Ma bre, samo mi reći ili da ili ne. Dakle, on je... Da mi je nabacio neke navijače da sad ja. Da. Evo ovako, ja ću ti kažem šta je informacija s one strane. Da je glavni šef obećao neki pomoć za klubove koja sad ne može da se realizuje iz budžeta ili kako god. I da je tebe zadužio da obezbediš neku pomoć za Zvezdu. Eto, to je informacija koju ja imam. Na to nema veze. Znači, obezbedi, ja sam zadužen da obezbedim pomoć Zvezdu kada dođe do rekonstrukcije zapadne tribine. Dobro, ovo je neki pod zid. Nešto tako je bila priča. Da. Pri čemu mi radimo sad na tome da ćemo investitora pošto se odobrati. Ali ne znam šta si mu pisao, ne znam šta. Nisam ja ništa obećao, dakle, on je sa mojim zamjenikom pričao, dakle, da treba da se pomogne Zvezdi i tako, rekao je da ćeš... Imaš nekom da pomogne taj pomoćni zid ili nemaš, pitan te kako si to smislio. Znači, to nema veze sa pričom za mene, moja priča je generalna i velika, razumiješ? Pa, meni je, naravno, dakle, ako mi se kaže da trebam da im... Pa to je nekih, koliko si ja shvatio, stotinjak hiljada dinara. Stotinjak hiljada evra. E, možda im pomogneš ili ne to te pitam? Pa ne, ja tebe pitam, jel trebam da pomognem, da ne bude ja sad... Možeš da im pomogneš, da, s obzirom na to da su tu i navijači i svi ostali uključeni. A ja im ovako onako pomožem na 100 drugih načina. Imaš neku firmu ko može tamo da odradi sve to. Dobro. Dakle, samo ćemo skinuti pritisak sa njima. Ne, okej. Dakle, vidi, meni je bilo bitno da znam da ako treba da pomognem, da ne, znaš, ne, ja nešto sam radim ili... Ne, pomozi. Dobro. Pomozi, to nema veze sa onim što ja radim, ali pomozi. Dobro. To mi je bilo bitno... Ti glavni šef uvek reći pomozi, znači to nema da brinuš. Naravno, meni je samo bitno, neću ništa sam da radim na svoju ruku, bitno mi je da znaju ljudi u državi, ako treba da se pomogne, pomoći ćemo, znaš. Pomozi. Dobro, to mi je samo bilo bitno da čujem. Pomozi i pozdravi se. Važi, oću, hvala ti, čujemo se, Siniša, prijatno. Ko je veliki šef koji se pominje u razgovoru, pitamo autora teksta i novinara Radara. Dobroveče i dobrodošli, Uglješu Bokića. Dakle, čuli smo sada integralnu verziju. Šta smo u stvari čuli u ovom razgovoru? Šta je ono na što bi trebalo da najviše obratimo pažnju? Šta je ono kada si ti došao u posjed ovog snimka? Šta si pomislio? Pa mi smo ovde... prosto čuli jedan neformalni dogovor između tadašnjeg direktora građevinske direkcije Srbije i ministra financija Siniše Malog, gde u suštini se traže neki novac
njega direktor pita da li je on zadužen za to, pošto je on čuo od svog zamenika da je glavni šef u suštini rekao da treba da se pomogne klubovima i mi možemo da vidimo kroz čitav razgovor u stvari kako Šurlan kao da sebi traži neki alibi, u stvari traži potvrdu da mu se kaže da, uradi to i on sam kaže ja neću da radim na svoju ruku, meni treba potvrda. Meni i nekoliko treba... puta pominje da, kada on, traži kao da... Da, da. Da, on u celom snimku on stalno traži alibi. Očigledno je da se njemu nije dopalo to što mu se naredilo da uradi i verovatno je da se on tu nešto uplašio i da je tako je taj snimak verovatno i nastao kao neka ostupnica njegova. Pretpostavljate da je nastao tako što ga je on, dakle evo sada neću da pitam da odete izvore, naravno, ali šta on, možemo da pretpostavimo da je to... Da, taj snimak nije treće lice snimao. Nije treće? Ne. Izočekivati da nije ministar Mali. Izočekivati je da nije ministar Mali, sigurno. Tako da, ovaj razgovor u suštini koji smo čuli, to nije razgovor koji se vodi formalno između jednog ministra i jednog direktora javnog preduzeća, jer bi to drugačije izgledalo. Ovo je više neki bratski dil, da tako kažem, gde se nisu to čak ni velike pare u pitanju. To je 100.000 evra naspram ogromnih nekih sredstava koje su tad uložene u stadion Crvene zvezde, ali očigledno da je tu nešto zafalilo i najzanimljivije što se tu pominju navijači, sam Terzić je prvi spomenuo navijače Šurlanovom zameniku, pa su onda oni dalje preneli Siniši Malom i Siniša Mali, možemo da ga čujemo kako kaže, dobro, u redu, pomozi, zato što su tu navijači i svi ostali, to još nismo saznali koji su to svi ostali, ali on je zato rekao pomozi. I tu čujemo upravo to. Upravo čujemo tu ministra financije kako kaže to je odvojeno od onoga što ja trenutno radim. Dakle, uradi ovo. Možemo da pretpostavimo uopšte šta je to odvojeno, a tema je svakako su sportski klubovi, pretpostavljam, i navijačke grupe. Ne, ovo je konkretno za... Ovo sad konkretno je za Crvenu zvezdu bilo. Pa prvo što možemo da vidimo je da Siniša Mali praktično i nije mnogo čak ni zainteresovan za to. On više Šurlanu govori dobro, radi to. Ubrzava ga. Kao da mu ovaj dosađuje u smislu. I onda je i rekao, ja radim krupnije stvari, mnogo veće. Ja sam zadužen kad se bude radila čitava rekonstrukcija zapadne tribine i to. A sad kad bi mi to malo preveli, ovo je više zvučalo, uradi to i nemoj da me gnjaviš, ono, nađi firmu koja će to da uradi, čuo si sve da su tu navijači, ako je glavni šef rekao pomozi, pomozi i to je to. I u tekstu pominjete, a i mi smo imali prilike, Krik je objavljivao transkripte razgovora i žandarma Vučkovića. Dakle, hoću da kažem da se prvi put ne pominje baš to, veliki šef. Da, glavni šef. Glavni šef. Glavni šef, spominjao se i u prepisci koju je imao žandar Vučković sa Belivukom, kada je Sale Mutavi ubijen, pa je on trebao da preuzme taj klan. Tada je on pisao Vučku kako je on spreman za to i sve. I onda mu je ovaj odgovorio, znam da si spreman, zna i ona, tada se mislilo na sekretarku MUP-a Dijanu Hrkalović, zna šef i zna glavni šef. Znači, postoje šef, postoje glavni šef, sad tu može da se pretpostavi ko je šef, a ko je glavni šef. Ja neću da... Ja neću imenovati. Prosto zbog... sa pravne strane nije korektno imenovati. Ja nemam dokaze da znam ko je to, ali posle svega i ovolikog pisanja, pa Oskar, pa glavni šef, ja stvarno ne znam koliko čovjek treba bude bukvalno glup od jedan do beskonačno da ne razume ko je glavni šef. Bukvalno. Mislim, ja opet kažem, ja ne znam imenujem, ali zaista je i previše nego očigledno ko je glavni šef. Dobro. I sada, ono što prvo bih vas pitala, pre nego što smo sve ovo ispričali, bilo bi logično da vas je zvao neko iz tužilaštva. Bilo je logično da li vas je neko kontaktirao nakon ovog snimka, da ga predate, da nešto kažete u vezi sa tim, da li ste vi išli da predate tužilaštvu? Ne. Prvo, ja kao novinar nemam uopšte
ne pada mi na pamet da ja idem da predajem nešto tužilaštvu. Ja sam došao i do informacija i upoznao sam javnost sa nečim šta sam saznao na tužilaštvu je da uzme ovaj slučaj i da oni provere da li ovde postoje elementi krivičnog dela, da li postoje neke zloupotrebe službenog položaja ili ne postoje. Ako oni to hoće da rade, znači imaju sada lepo naš tekst, imaju audio snimak, mi im praktično ovde ne trebamo. Oni od mene neće ništa čuti više nego što čuju ovde na ovom snimku. A snimak je vrlo jasan. Taj snimak Zvezdi ima svoj... nije jasan, Zvezda je demantovala. Kaže, novac je od UEFA. Pa Zvezda bi mogla prvo da se obrati onome kome treba da se obrati. Ja ne znam zašto se oni obraćaju Radaru. Oni su napomenuli da nisu tačne tvrdnje koje mi iznosimo u tekstu. Mi ništa ne tvrdimo. Mi smo ovaj tekst napravili na osnovu snimka do kojeg smo došli u posed. Znači, oni bi eventualno trebali da se obrate Siniši Malom i da Bojši Šurlanu, pa nek njih demantuju. U krajnjem slučaju danas se nije oglasio ni, koliko ja znam do večeras, ni Mali, ni Šurlan. Trebali su njima da se obrati i da kažu njih dvojica lažu. Mi nismo ništa ovde stavili nešto naše proizvoljno. Ovde je samo opisano ono što su oni pričali, na kraju smo stavili čitav snimak, bukvalno od A do Š. Tako da mi nije jasno, mada su otvorili ovim saopštenjem opet pitanja. Prvo rekli su da je Zvezda to iz svojih sredstava uradila te radove, da je to sve transparentno, a ja kad sam radio ovaj tekst, kad sam istraživao u režimskim medijima, je nedugo posle ovog snimka kada je nastao, tada se tadašnji, ne znam da li još uvek direktor stadiona Crvene Zvezde je javno rekao da su svi ti radovi finansirani od sredstava UEFA i još se zahvaljivao nekom našem čoveku koji je tada bio na nekoj rukovodećoj funkciji UEFA, a sad dobijamo opet od Crvene Zvezde da su oni to od svojih para koje su stvarali preko transfera, sad su nas potpuno uzbudili, sad ne znamo da li su to pare od UEFA koje su sami rekli da su dobili ili su to pare od svojih nekih sredstava. Drugo, rekli su mi smo to uradili, tender najpovoljnijeg ponuđača, pa što nam nisu rekli koja je to firma radila? Evo, ako hoće da budu transparentni, nek se jave nama u redakciji, u Radar, mi ćemo rado objaviti da kažu koja je to firma radila, ko su podizvođači, jer taj potporni zid je verovatno neki podizvođač radio, e onda bi to bilo na mesto. Ovako, ja stvarno ne znam, mi smo pogrešna adresa za Crvenu Zvezdu, nismo mi ništa tvrdili. Treba da se obrate, opet kažu Šurlanu i Malo, pa da vide s njima. Čini li vam se dok ste istraživali ovaj tekst da je to vrh ledenog brega? S obzirom na to su stalne neke spekulacije o tim skrivenim finansiranjima fudbalskih klubova, navijačkih grupa. Ma naravno, pa danas je i Milan Ćulibar gostovao i on je lepo to pisao, ovo je mali jedan vrh ledenog brega. Prvo ovdje se priča o malim parama. Drugo, ja garantujem da ovakvih snimaka ko zna koliko ima i ko zna ko tu koga snima i ko sebi pravi odstupnicu. Tako da sam ubeđen da ovo nije jedini snimak koji postoji sad. Da li će se nekad doći do nekih snimaka, neće, da li će dalje da curi ili neće, ja stvarno ne znam. Ali sigurno je da postoji i sigurno je da se ovo dešava na veliko. Ovo je samo nešto do čega smo mi novinari uspeli da dođemo. Od ovoga se ne može doći svaki dan. Ali sam ubeđen da je ovo prosto jedna šema po kojoj se radi. Koja se desila pre 5 godina, dakle ne znamo šta se umeđu vremenu sve dešavalo. To možemo da pretpostavimo samo. Sad ćemo da uključimo predsjednika sindikata profesionalnih fudbalera i člana Skupštine Fudbalskog saveza Srbije Mirka Poledicu. Gospodine Poledice, dobroveče. Hvala puno što govorite za N1. Dobro večer, hvala na pozivu. Kako se vama čini razgovor? Dakle, da li vas je kada ste čuli ovo jutros, videli, čuli, pročitali, da li vas je uopšte iznenadila tema o kojoj govore jedan ministar finansija i jedan direktor državnog preduzeća? Po meni je više kao građanina i kao nekoga ko nije deo politike iznenadilo to kako je moguće da se razgovor između tako jednog visokog funkcionera državnog i nekog direktora nađe u javnosti. Dakle, to je nešto što pretpostavljam je pitanje koje postavlja svaki pojedinac. Što se tiče samog konteksta razgovora, on je takav kakav je i nije nešto što je nepoznato da država ima jako veliki uticaj kada je u pitanju naš sport, ne samo kada je u pitanju fudbal, imamo sličnu situaciju kada je u pitanju košarka.
Tako da, samo je potvrda onoga što je već odavno poznato, a to je pretpostavljam posledica činjenice da to socijalističko uređenje koje imamo u nasleđe, gde klubovi zapravo nisu ničije vlasništvo, na kraju padaju na teret poreskih obveznika. I možda i nije loše što se dešavaju ovakve stvari, čisto da bi javnost stekla neku realniju sliku, iako pojedini delovi tog razgovora impliciraju da su tu i određene navijačke grupe deo svega toga, sad u kom delu do kraja ja to ne znam, možemo samo da pretpostavimo, ali u svakom slučaju jedna informacija koja nije nepoznata, a sa druge strane može da bude i relativno uznemirujuća za društvo. Pomenuli ste, možemo da pretpostavimo šta to podrazumeva, to finansiranje navijačkih grupa. Hajmo da pretpostavimo. Dakle, šta je to kupovina lojalnosti? To, govorim sada o onome što u javnom prostoru često čujemo. Da li je to kupovina lojalnosti? Da li je to, šta je to? Šta je to, na šta se i zbog čega se daje novac navijačkim grupama? Ako bismo se vratili malo u prošlost, svedoci smo da su se neke veoma loše stvari u našem društvu desile. Na fudbalskim stadionima zapravo bile su uvod u neke veoma opasne stvari, između ostalog i u građanski rat, sećamo se utakmice Dinamo Zagreb, Crvena zvezda. Mislim da je vlast generalno shvatila kolika je moć navijača i navijačkih grupa, uzimajući obzir da vi danas u ovom našem društvu ne možete ni na jednom mestu da okupite tako veliki broj ljudi kao što je fudbalski stadion. Dakle, na fudbalski stadion može da dođe 50.000 ljudi i ukoliko nemate kontrolu nad tim navijačkim grupama, vi rizikujete da napravite sebi političku štetu. A sa druge strane, da biste imali kontrolu nad navijačkim grupama, morate da im nešto ponudite za uzvrat. Ja pretpostavljam da je upravo to taj dil u kome navijačke grupe ne bave se previše politikom kao što je nekada bilo na našim stadionima i u našim sportskim dvoranama, a za uzvrat dobijaju određene beneficije koje koriste i negde se sakrivaju između, ajde da kažemo kako mi nazivamo navijačima, iako ja smatram da to nisu navijači. Navijači su ljudi koji dolaze na stadion i koji vole fudbal, a to su određene interesne grupe, ništa više od toga. Sada ću vas pitati o nekom sportu u kome vi niste, ali možda da napravimo neku vrstu analogije. Dakle, Željko Obradović i njegova poruka "nismo državni projekat" i kasnije odgovori vlasti. Je li to to o čemu sada govorimo, državni projekti? Generalno, naše društvo je do te mere politizovano da niko od toga nije izopšten. Meni generalno smeta kao čoveku iz sporta zašto stalno prva asocijacija na sport mora da bude politika. Nesporno je da je podrška politike neophodna, ne samo u Srbiji, ona je neophodna i u nekim drugim državama i prisutna i u nekim drugim državama, ali ne u tolikoj meri da se stalno dolazi, zapravo svak početak svakog razgovora se targetira na određenu političku podršku i u toj meri mislim da sport treba da se vrati svojim izvornim korenima, to je jednom fair playu, jednoj poruci za mlade da je sport nešto što je pozitivno, nešto što je dobro, a ne da bude neko poprište nekih političkih obračuna. Tako da, mene to uopšte ne iznenađuje i ono čega se plašim, mislim da će toga biti sve više, jer sport je negde dosta popularno u našem narodu, mi imamo dosta uspeha u sportu i sportska smo nacija i čini mi se da je to najlakši način da se skrene sa nekih dnevno-političkih tema koje su možda društvo u ovom trenutku mnogo i bitnije. Da. I za kraj moram da vas pitam pitanje koje opet je na tragu politike, nažalost. Kolege iz sportske redakcije vas pitaju neka druga pitanja, mi pitamo nešto drugo. Dakle, podsjećam da često ukazujete na netransparentno trošenje novca u Fudbalskom savezu Srbije. Jel ima tu i promena, izmena? Da li ulazite kao član Skupštine u te finansijske tokove? Dobijate li neke informacije? Pa mi finansijske izveštaje dobijamo, ali oni su površni, nepotpuni i ono što je zabrinjavajuće, ne dobijamo nikakva dodatna obrazloženja. Tako da u tom smislu ja ne očekujem da će se nešto promeniti u budućnosti. Ja generalno, kada malo napravim neku širu sliku svih dešavanja kod nas, možda i najmanje imam prava i da se ljutim na te ljude koji rade u tom fudbalskom sistemu. Jednostavno, sistemski društvo i politika koja je trenutno na snazi je omogućila tim ljudima da mogu da rade određene stvari, a da ne moraju da daju odgovore na pitanje. Tako da u tom smislu apsolutno nemam nikakve očekivanja, plašim se samo da će biti gore. Gospodine Poledice, puno hvala na uključenju za N1. Hvala i vama.
Dakle, evo da prokomentarišemo što smo čuli od gospodina Poledice. Kako vam čini kada neko ko je u fudbalu, u sportu ovako gleda na sportska dešavanja? Dobro, gospodin Poledice već dugo u ovim temama i on je veoma upoznat kako naši klubovi funkcionišu i generalno Fudbalski savez. Ne bih ja imao mnogo šta da dodam na ovo njegovo. On to gleda čovjek opet sa neke sportske strane i stalno ukazuje na ovakve i na slične stvari, ali iz ugla opet nekoga ko se bavi sportom i kome je u krajnjem slučaju stalo do fudbala u ovoj zemlji. Mm-hmm. Hoćete probati da širite ovu priču, priču ovu ili neke druge? Pa ova priča će se raširiti sama od sebe. Prosto nama su sad dužni odgovore, pre svega gospodin Siniša Mali, kao funkcioner i kao ministar, da nam prvo objasni ovaj snimak, pa u krajnjem slučaju i sam Šurlan, koji sad nije direktor direkcije, ali jeste direktor infrastruktura železnice, koje je možda jednako važno javno preduzeće i jako što se tiče projekata koji oni imaju, tako da su njih dvojica prvo dužni da malo da objasne. Hvala vam puno što ste bili ti, puno hvala što si bio gost N1. Hvala vama. Hvala tebi. Više javno tužilaštvo u Beogradu predložilo je sudu da na ukupno 40 godina, svakom po 8 godina zatvora, osudi petoricu navijača fudbalskog kluba Crvena zvezda povodom optužbi za napad na kombi koji je prevozio navijače fudbalskog kluba Partizan. Incident se dogodio posle derbija u aprilu 2022. godine kod Mladenovca. Dodatno je traženo i da im izrekne novčanu kaznu od 400.000 dinara, kao i meru zabrane prisustvovanja određenim utakmicama u trajanju od po 5 godina. Podsjetimo, osumnjičenima se na teret stavlja da su kao navijači Crvene zvezde preprečili put, zatim gađali kamenicama, a potom ubacili zapaljene baklje u unutrašnjost kombija protivničkih navijača. Pošto se zapalilo unutrašnjost kombija, u kojem je bilo 9 oštećenih, oni su pokušali da napuste vozilo, ali im je jedan od NN napadača to onemogućavao. Povređene su 4 osobe. A žreb za kvalifikacije za evropsko prvenstvo 2026. godine u rukometu prekinut je zbog reprezentacija Srbije i Kosova, jer su kuglice u istu grupu smestile našu zemlju i reprezentaciju Kosova. Kako je prema pravilima utvrđeno da Srbija i Kosovo ne mogu da igraju jedni protiv drugih, izvlačenje je ponovljeno. Srbija se na kraju našla u grupi 4 sa Španijom, Italijom i Letonijom. Kosovo je u grupi 6. Ni 2 dana nakon nesreće kod Karađorđevog parka, kada je autobusu prevoznika Bambus otpao točak i usmrtio ženu, gradski sekretarijat za saobraćaj se ne oglašava. Šta će grad posle ovog slučaja preduzeti i da li je potrebno pojačati inspekcijski nadzor privatnih prevoznika, naši novinari pitali su predsednika privremenog organa Beograda Aleksandra Šapića. Odgovor nisu dobili. Te nisam siguran da sam ja ovde obavezan i da ste vi najpošteniji da vam na ta pitanja odgovaram, ali eto, pošto sam dobar čovek, ja sam to dozvoljavao godinama unazad, jeli mi smo slobodna, demokratska, tolerantna zemlja, vi ste sve granice prešli, zloupotrebili svaku moju izjavu, ja sam odlučio da sa vama više ne komuniciram, a ponavljam, nisam siguran da sam na to dužan, s obzirom da ste vi mediji registrovani u Luksemburgu koji ovde reemituje program iz Slovenije. Drugim novinarem je Šapić odgovarao na pitanja, pa je pored ostalog opoziciji poručio da se bavi, citiram, nekrofilskom politikom zbog toga što gradsku vlast vide kao direktno odgovornu za nesreće u javnom prevozu. Javni prevoz je takav kakav jeste. Preko 2000 vozila u njemu, Beograd je metropola i postoji tačno zakonska odgovornost da je neko kriv zašto nije do kraja i kako treba sproveo određene radnje kao što su na adekvatan način promena točkova ili sve one druge stvari koje treba da sprovede. Ne znam kakvu političku odgovornost očekujete, jer po toj logici ja bi trebao da snosim prvi političku odgovornost, ali u tom slučaju nijedan gradonačelnik ne bi mogao da opstane u gradu Beogradu duže od par sati. Kompanija Ilona Maska Neuralink objavila je snimak pacijenta kojem je ranije ove godine urađen moždani implant. Mladić koji je paralizovan igrao šah, uz pomoć misli pomerao je kursor na kompjuteru. Snimak je uživo emitovan na mreži X sa 29-godišnjim čovekom po imenu Nolan Arbo. On je paralizovan od vrata na dole nakon nesreće prilikom ronjenja pre 8 godina.
A na drugom kraju sveta školska godina u Afganistanu počela bez milion devojčica pogođenih zabranom talibanske vlasti da je pohađaju posle 6. razreda. To Afganistan čini jedinom državom sa restrikcijama na obrazovanje žena, a Fond Ujedinjenih nacija za decu saopštio je da je pre talibanske vlasti oko 5 miliona devojčica već bilo izvan škola zbog nedostatka objekata i drugih razloga. Talibanske vlasti su tu zabranu donele nakon povratka na vlast 2021. kada su uvele stroga pravila. Sad idemo na kratku pauzu. U nastavku se pitamo hoće li, može li Ustavni sud da poništi decembarske izbore. U svakom slučaju, ako se takva odluka donese za Beograd, Ustavni sud će morati da da neku vrstu interpretacije što se dešava sa ovim izborima koji se sada praktično ponavljaju po nekom drugom osnovu. Kako saznaje N1, Ustavnom sudu Srbije održana je pripremna sednica povodom zahteva Koalicije Srbija protiv nasilja za poništavanjem izbora koji su održani u decembru. Pripremne sednice u praksi tog suda poslednje godine retko se održavaju, na njima sudija izvestilac kome su predmeti dodeljeni, ostalim sudijama, ponekad i pozvanim pravnim stručnjacima van suda, predstavlja referat. Na njoj se ne odlučuje o konkretnom zahtevu. Više detalje o tome ima naš Miloš Đošić. Miloše, kako je ovo pitanje rešeno, odnosno kako je došlo do Ustavnog suda? Podsjeti nas. Ivana, nije bilo sluha u Republičkoj gradskoj izbornoj komisiji za primedbe koje su podnosili predstavnici opozicije posle izbora, pa su oni odlučili da se obrate Ustavnom sudu. Od faze kandidovanja do biračkih spiskova, izbornog dana, objavljivanja rezultata i nedostataka u zapisnicima, Koalicija Srbija protiv nasilja tvrdi da su izbori 17. decembra bili neregularni i da ih treba poništiti. Ustavni sud je 9. februara objavio da su predmeti formirani i dodeljeni sudijama izvestiocima, a mesec i po dana kasnije održana je i pripremna sednica koja ima za cilj da se govori o nerazjašnjenim pitanjima. Ovakav razvoj situacije, 3 meseca nakon održanih izbora, deluje kao strateško odugovlačenje suda, kaže za N1 pravnica Sofija Mandić. Neće biti nikakve epohalne odluke. Mi ne znamo tačno koje oni pitanja koje su im nerazjašnjene, zaista šta može biti nerazjašnjeno do današnjeg dana kada je reč o ovom zahtevu. Možda neka pitanja kako će se tumačiti ovaj ili onaj pojam, kako će se tumačiti kada su izbori završeni, da li danom, ne znam, završetka glasanja ili kada su dodeljeni mandati i tako dalje. Dakle, pripremna sednica služi tome. Tek u narednoj fazi, kada se u prethodnom postupku bude odlučivalo, možemo čuti da u ovom predmetu će se odlučivati u suštini ili on će biti odbačen. Beograđani će svakako ponovo na izbore, jer kako koalicija oko SNS-a tvrdi, nije bilo većine u gradskoj skupštini. Republički parlament je konstituisan u februaru, a izabrana je i predsednica skupštine. Ukoliko se pred Ustavnim sudom ispostavi da izbori nisu bili regularni, šta to može da promeni? Na samom kraju tog postupka, kada bi Ustavni sud i rekao da poništava izbore, što kažemo neće se desiti i danas, različiti su modaliteti. Suštinski Ustavni sud nema razvijenu praksu kada su u pitanju izborni sporovi i sam zakon kaže da će se izbori ponoviti u roku od 10 dana nakon što ta odluka bude doneta. Ako ona i bude doneta, prvo je pitanje da li će ona biti doneta tako da se ponavlja sam izborni dan, odnosno glasanje. Mi smo tim zahtevom, kada kažem mi, mislim na Koaliciju Srbija protiv nasilja i pojedini birači koji su izjavljivali taj zahtev, tražili da se zapravo postupak vrati na početak kandidovanja, ali to početak izbornog postupka, jer smo mi već tada imali ozbiljne nepravilnosti. Tako da ukoliko se vrati na sam početak, onda će razvoj situacije biti jedan. Ako se vrati na dan glasanja, razvoj situacije će biti drugačiji, ali u svakom slučaju, ako se takva odluka donese za Beograd, Ustavni sud će morati da da neku vrstu interpretacije šta se dešava sa ovim izborima koji se sada praktično ponavljaju po nekom drugom osnovu, jer nema političke većine, jer nema dogovora oko većine u Beogradu.
Iako Ustavni sud nema praksu u odlučivanju o ovakvom zahtevu, to isto činili su sudovi drugih zemalja i bitno uticali na izborne procese, nedavno u Hrvatskoj ili Nemačkoj. Krajem prošle godine Savezni Ustavni sud Nemačke odlučio je da savezni izbori od septembra 2021. godine moraju biti ponovljeni u trećini izbornih jedinica u Berlinu zbog brojnih propusta, a na žalbu opozicije. Nedavno Ustavni sud Hrvatske upozorio je predsjednika Zorana Milanovića da kao nestranačka ličnost na toj funkciji ne može biti kandidat na parlamentarnim izborima 17. aprila, izuzev ako podnese ostavku. Ovo je nekoliko rečenica u Ustavu koji neki ljudi tumače kao da su uprava za zatvorski sustav. Ja to vidim potpuno drugčije, ne mogu donijeti odluku kako hoće, ali ja ću u kampanji biti, bit ću kandidat za premijera. Sve dok su građani u stanju vršiti tu vlast na izborima, sve dok sudstvo funkcionira i u stanju otkloniti zastranjenje od vladavine prava, ne dolazi u obzir da predsjednik Republike istupa ovako aktivno u predizbornoj kampanji. A čak i kad istupa, on mora nastupati kao zastupnik Ustava i Republike Hrvatske, a ne jedne političke stranke. Ustavni sud u Srbiji tek treba da se izjasni da li će odlučivati o izborima ili će taj zahtev odbaciti. Ako se postupak nastavi, ne postoji precizan rok u kom mora da donese odluku, objašnjavaju pravnici. Uz to, nedovoljno je informacija u javnosti, pa smo umjesto od Ustavnog suda i o pripremnoj sednici saznali nezvaničnim putem. A N1 uputili Ustavnom sudu Srbije zahtev za pristup informacijama od javnog značaja kako bismo saznali šta je na ovoj sednici danas diskutovano. Također smo pitali da li će transkript razgovora biti objavljen na sajtu kako bi javnost bila upoznata sa sadržajem. Gosti N1 i Newsnight su sudije u penziji, jedan od podnosilaca zahteva pred Ustavnim sudom, Savo Đurđić. Sa mnom u studiji je predstavnik Zeleno-levog fronta u Republičkoj izbornoj komisiji Vladimir Dragaš. Obojici hvala i puno što ste gosti je nijedno što govorimo o ovome. Gospodine Dragaš, hajmo od vas. Dakle, da li vam je čudno što nismo znali da će ova sednica da bude uopšte održana s obzirom na to koliko se u javnosti diskutuje i iščekuje početak rada Ustavnog suda po ovim zahtevima? Ja bih izabrao da kažem da mi je potpuno nelogično. Nelogično je da Ustavni sud koji po svojim propisima koje ga uređuju ima obavezu da obaveštava javnost o svom radu, o jedno tako urgentno pitanju kao što je izborni spor koji je trenutno deo političke krize koja trese ovu zemlju već za 3 meseca, ne obaveštava javnost da održava pripremnu sednicu. Potpuno je nelogično. Ajmo da vidimo, gospodin Đurić, on je podnosilac zahteva za pokrajinske izbore. Gospodine Đurđiću, također, dakle, da li je ovo uobičajeno? Da li je ovo nešto, odnosno, da li je ovo način na koji Ustavni sud treba da radi? Da posle meseci i nešto, početkom februara su podneti zahtevi, tek ima pripremnu sednicu o kojoj se ništa ne zna. Ustavni sud očigledno radi usporeno i nedovoljno transparentno. Trebao bi da, deo problema bi se rešio ako bi dosledno primenjivao član 3 zakona o Ustavnom sudu, koji kaže da je rad Ustavnog suda javan, a javnost obezbeđuje objavljivanjem odluka Ustavnog suda, objavljivanjem saopštenja sa sednica na internet stranici, održavanjem javne rasprave u postupku pred Ustavnim sudom, davanjem saopštenja itd. Mi do sada nismo čuli ništa osim onoga da su formirana dva predmeta u Ustavnom sudu vezano za naše zahteve za odlučivanje o izbornom sporu. Iz pokrajine Vojvodine mi smo podnijeli, ja sam jedan kao birač, jedan od podnosilaca zahteva. Prvi na listi, gospodin Stanko Pužić, je podneo također zahtev za odlučivanje u izbornom sporu, a i sama koalicija Srbija protiv nasilja. Ništa od povratnih informacija nemamo, kasni se sa odlučivanjem, nije dovoljno transparentan način rada s obzirom na važnost pitanja. Naravno, uvažavajući svu ustavnu ulogu i položaj Ustavnog suda, oni zaista nemaju rokove određene za rešavanje ovog spora, ali bi očigledno
mi svakako bi trebali da daju prioritet u radu ustavnom ovom pitanju vezano za izborni spor i da transparentnije i javnije rade, da se stekne utisak da se radi na tom pitanju i da se stvarno radi na tom pitanju, s obzirom da rokovi idu i neki izbori su, kao što znate, zakazani, u Beogradu se ponavljaju izbori, u pokrajini je blokada preko mjesec dana, mi nemamo zakazanu pokrajinsku skupštinu. To je deo problematike. To je deo. Da, gospodine Dragaš, dakle, čuli smo Sofiju Mandić šta kaže i kako sve ovo objašnjava. Ono što bi možda bilo dobro da objasnimo kad nemamo iz Ustavnog suda nikakvu informaciju, ali hajmo da probamo da rasvetlimo šta oni rade na tim pripremnim sednicama. Dakle, imamo referat koji je sudija izvestilac, kako smo razumeli, sa kojim upoznaje ostale sudije. I sada, u jednom delu, kako smo nezvanično saznali, postoji i napomena o dosadašnjoj praksi. Kako je do sada Ustavni sud reagovao u sličnim ili sličnim uslovima. Dakle, ranije se dešavalo da je proglašavao nenadležnim sebe i upućivao na Upravni sud. Je li moguće da se to desi i sada, na primjer? Ja mislim da je apsolutno nemoguće. Mm-hmm. Bilo bi potpuno nezakonito. Dakle, ovako, prvo, potpuno je nezahvalno špekulisati o tome šta je Ustavni sud raspravljao na pripremnoj sednici o kojoj nije ni obavestio javnost da će da je drži, ali ako pogledamo poslanik o radu Ustavnog suda, jasno je koje su teme moguće. Dakle, u referatu sigurno jeste problematizovano pitanje nadležnosti Ustavnog suda za odlučivanje ovim zahtjevima. Međutim, hajmo odmah da napravimo tu razliku između dosadašnjih zahtjeva za rešavanje izbornog spora i ovih koji sada stoje pred Ustavnim sudom. Dakle, mi smo do sada u praksi Ustavnog suda imali isključivo zahtjeve koji su odnosili na neko konkretno pitanje iz izbornog procesa. Naprimjer, odbačen je zahtjev kojim se preispitivali rezultati nekih lokalnih izbora. Ovdje to nije slučaj. Ovi zahtjevi su podneti u kontekstu celokupnog izbornog procesa. Dakle, može samo Ustavni sud. Dakle, Ustavni sud, mm-hmm. Tako je. Dakle, Ustavni sud, svakako od njima ostaje mogućnost da oni raspravljaju o tome, da procene da li će oni o tome donositi odluku u smislu jesmo li mi nadležni ili nismo nadležni, ali prosto bilo bi mi jako žao da se dogode da oni odbace naš zahtev sa obrazloženjem da nisu nadležni, prosto na taj način prvo potvrdili bi osnovnu tezu, jednu od osnovnih teza iz tih zahteva, da ne postoji u Srbiji delotvorno pravno sredstvo da se zaštite izborna prava građana. Potpuno bi se uklopili u negativan izveštaj ODIR-a, jer podsjetit ću vas da se u ODIR-u u jednoj od preporuka eksplicitno pominje Ustavni sud i kaže se da bismo mi trebali da menjamo zakonodavstvo u tom pogledu, da definišemo rokove, i to razumne rokove da damo, u kome bi Ustavni sud o ovakvim zahtjevima rešao. Što pre odlučivao. Da. I podsjetit ću vas još jednoj stvari. Ovo nisu jedini zahtjevi koji stoje vezano za ovaj izborni postupak pred ovim sudom. Dakle, mi imamo zahtjeve koji su predati još u novembru mjesecu. Trenutno, znači, imamo negdje oko 18 zahtjeva pred Ustavnim sudom u vezi sa ovim izborima. Ni o jednom od tih zvanično nije saopšteno ništa. Ništa. Dakle, od novembra mi ne znamo ništa u vezi sa tih 19. Samo da vidimo sad sa gospodinom Đurđićem da nam objasni, dakle, ukoliko se desi, gospodine Đurđiću, da u nekom trenutku dobijemo informaciju da se proglase nadležnim. Šta je dalje? Kako dalje teče ta procedura? Javne rasprave i šta još u vezi sa tim? Javna rasprava u slučaju da se to dogodi, iako je veliko je pitanje da li će se to dogoditi, naravno ja bih priželjkivao i smatram da ima osnova dok smo napisali naši zahtjevi za odlučivanje u izbornom sporu, ja znam za 11 zahtjeva, 3 su iz pokrajine, dakle oni su na 50 stranica, oni su sa brojnim dokazima i tako dalje, to je sve trebalo razmotriti. Trebalo je da su oni dobili od izborne komisije, recimo za pokrajinu, od pokrajinske izborne komisije, za grad, od gradske, za republiku, od republičke izborne komisije, izvještaje koji već stoje na njihovim stolovima kod izvestilaca barem, i trebalo bi da se organizuje javna rasprava, što opet nije, kako da kažem, stroga obaveza, ali u svakom slučaju za ovakav karakter, za prvi put odlučivanja o izbornom sporu, jeli,
trebalo bi da se organizuje svakako javna rasprava sa učešćem eksperata, da to bude otvoreno za javnost i tako dalje, i onda ide ponovo njihovo raspravljanje, odlučivanje i objavljivanje odluke koja bi trebala biti obrazložena i transparentna, kao što su u Hrvatskoj istina po jednom drugom osnovu, tamo nije zahtev za poništavanje kompletnih izbora bio, nego se odlučivalo o jednom pitanju vezano za izborni proces u Hrvatskoj. Da, gospodine Dragaš, dakle, evo čuli smo ukoliko bude bila, ukoliko se proglase nadležnim. A šta ukoliko ne? Koji su onda sljedeći koraci? Ako kažete da je posljednja instanca Ustavni sud, sljedeće je šta? Strasbourg? Sljedeće je predstavka Evropskog suda za ljudska prava. Ja vama moram da napomenem da se na tom predstavci već radi. Radi se zato što je jedan deo strategije kada smo ulazili u formulisanje zahteva, razmatralo se i to baš to. Da, šta da radimo ukoliko Ustavni sud odluči da bude malo mrtav? Oni imaju taj običaj, setite se načina na koji se razrešilo pitanje, na primjer, pravosudne reforme iz 2010. godine, pa onda imali smo jedno pitanje vezano za to da li Ivica Dačić može da bude prvi potpredsednik vlade, zamjenik predsednika, koje je problematizovano pred Ustavnim sudom još 2008. godine, a razrešeno tek kada je ta vlada, kako se zove, prestoje mandat. Dakle, na tom zahtevu se već radi, na toj predstavici se već radi sa idejom da preduhitrimo naš Ustavni sud. U smislu, ko radi i šta... Isti tim ljudi koji je radio na zahtevima, kako se zove... Radi sad na predstavci za Strasbourg. Da, prvo pitanje koje bi tu bilo problematizovano svakako je delotvornost pravnih sredstava pred Ustavnim sudom u Srbiji. Pri kraju smo, gospodine Đurđiću, dakle, hajmo da podsjetimo, šta sve stoji, vi ste delom rekli, 50 strana za pokrajinu, šta sve stoji u tim dokaznim materijalima, da ih tako nazovem, koje ste podneli Ustavnom sudu Srbije. Dakle, da li iz vaše perspektive to izgleda kao jedna jednostavna stvar koja može da se razreši brzo i na radost svih građana Srbije, pošto mesecima unazad slušamo te priče? Da, kad bi naše institucije radile na ustavom i zakonima predviđen način, to bi bilo relativno jednostavno, jer smo mi u svim tim zahtevima, slično je koliko znam i za druge nivoje vlasti, ali za pokrajinu, imali sve elemente izbornog procesa, dakle dokazi postoje koji potvrđuju postojanje sistemskih izbornih nepravilnosti u vezi sa raspisivanjem izbora, pod dva sa kandidovanjem, pod tri izbornom kampanjom, pod četvrti deo se odnosi na vođenje biračkih spiskova, peti deo glasanje i kontrola zapisnika o radu biračkih odbora, nedelotvornost pravnih instrumenata zaštite. Ja sam čak i lično kao građanin, kao birač, pošto sam i takav zahtev podneo, govorio o tome da su moja individualna prava prekršena, jer su svi zahtevi, sve žalbe koje sam uputio ne samo nadležnim izbornim komisijama i sudovima, nego i Agenciji za borbu protiv korupcije bile odbačene bez pravog obrazloženja. I to me je posebno pogodilo što je direktor Agencije za borbu protiv korupcije, kada sam žalio na to da predsjednik Republike ne može da bude nosilac liste na izborima, stranačke liste na izborima koji nisu predsjednički, odgovorio mi je interno, posle 5 dana, pošto u vreme izbora mora se brže odgovarati na te zahteve, ne navodeći one glavne članove koji regulišu položaj predsjednika Republike, recimo član 111 Ustava ili član 4 o podele vlasti, pokušavajući da napravi pozivajući se na neke članove koji nisu od tog značaja, i jednostavno to javno sa tim nije ni upoznata, tako da postoji opasnost i da se u konačnom ishodu, mi ćemo vidjeti narednih dana šta će se dogoditi, da će se pokušati neki od zahteva da prosto odbace, što bi mi rekli sudije, pravnici, a ne da se o njim odlučuje u meritumu, kako i trebalo. Ako treba, i tad bi bilo jednostavno po meni, ako se radi svestrano, ako se radi temeljno, ako se radi po pravilima struke, a da se blokiraju uticaj politike, političkih stranaka, pre svega vladajuće strukture,
na institucije. Hvala puno, gospodine Đuđiću, na ovoj analizi. Imamo još minut sa gospodinom Dragašem do kraja emisije. Dakle, da rezimiramo, iako se proglase nenadležnima, već se radi na toj predstavci za Strasbur. A šta sa svim ovim što sad ovih dana dospeva u javnost, što se tiče ovih sada izbora, adrese sa nulama i tako dalje, dakle, gde se pokazuje da postoji još neke mogućnosti, kovin, dakle, dosta ima materijala koje da li su... Uvaženi kolega je pomenuo javnu raspravu, ja ne mogu da zamislim da ta javna rasprava pred Ustavnim sudom, u slučaju da Ustavni sud odluči da se bavi s ovim poslom, ne obuhvati i razrešenje pitanja biračkog spiska. Dakle, mi ako pred Ustavnim sudom ne budemo imali i budemo imali raspravu, a ne bude li se ta rasprava bavila biračkim spiskom, cijela ova stvar prosto nema nikakvog smisla. I onda bi se svi ovi... Mi ostajemo u jednakoj političkoj krizi. Hvala vam puno, gospodine Drago, što ste bili gost N1. Gledali ste Newsnight, sve najvažnije informacije potražite na našem sajtu. Ostanite uz N1, počinje 360 stepeni, gost Branislava Šovljanskog, biće akademik i dramski pisac Dušan Kovačević. Prijatna noć.